ponavljam domov pre to. Poštovana gospođo Tomanova Makanova, poštovana koleginice Zdenka, poštovani gospodine Gombar, poštovani gospodine Surovi, gospođe i gospodo, danas je veliki dan u Gradskoj biblioteci, velika svečanost, pa zbog toga mi pričinjava iskreno zadovoljstvo i čini čast da mogu da vas pozdravim u ime Gradske biblioteke u Novom Sadu, kada želimo da vam predstavimo jedno od naših najnovijih izdanja, knjigu velikog učitelja sa velikim U iz Kisača, Mihala Gombara, Prilozi za istoriju bibliotekarstva u Kisaču, koju je priredila moja uvažena koleginica Zdenka Valen-Belić. Sa nama je takođe i gospođica Danijela Đukić, jesam pogodio, ne moram da čitam, koja će za trenutak biti i učitelj Mihal Gombar, kad za to dođe vreme. Jer će pročitati jedan tekst koji je gospodin Gombar priredio povodom ove svoje knjige. I vidite, očigledno je gospodin Mihal Gombar toliko skroman čovjek da sam ja morao, usuđujem se sad da kažem, imajući u vidu naše prijateljstvo, da mu naredim da nam se ipak i on na kraju obrati. Ne priznajemo ove dublere. Dakle, zašto sam se usudio i osmelio odgovorno, iznoseći ovih nekoliko reči koje sam izgovorio, da kažem da je ovo veliki dan za Gradsku biblioteku? Pa zato što je pred nama velika knjiga, pre svega o velikom bratskom slovačkom narodu, njegovom životu u Kisaču, sa osnovnim sadržajem koji se tiče stogodišnjice bibliotekarskog društva u Kisaču. Kako smo uopšte došli na ideju da ovu knjigu publikujemo? Naime, Gradska biblioteka u Novom Sadu, koja je najstarija ustanova kulture, ove godine ćemo obeležiti 170 godina postojanja i rada i 60 godine našeg dečijeg odeljenja, dugo nije imala knjigu o sebi. Zamislite ustanovu koja se bavi knjigom i pisanom rečiju sa tako slavnom tradicijom kao što je naša ustanova. Naša ustanova je, podsjetimo se, 1861. osnovala i Srpsko narodno pozorište, najstariji profesionalni teatar kod Srba. Da me gospodin Selaković ne ispravi, ja znam da je Kragujevačko Joakim Vuj stariji, ali ono ima toliko prekida u radu da je naše najstarije kod Srba. Dakle, jedna ustanova sa preznačajnom tradicijom, a ništa o sebi. Naša ustanova ima i snažnu mrežu ogranaka, jer radimo u 26 stacionarnih ogranaka u gradu i selima. Jer jesmo veliki narodi, ali smo i narodi ponekad skloni zaboravu, da mi smo poželjeli da o svakoj biblioteci, pogotovo onoj u naseljenim mestima, jer naša biblioteka u svakom naseljenom mestu, osim na Čeniju, ima svoje bibliotečke ogranke, dok ima na prvom mestu volje, zatim dok ima savremenika rasta i razvoja tih biblioteka, da se ostavi neki pisani trag. Ne sa pretenzijom da to bude monografska publikacija sa celokupnom pisanom istorijom, nego svako pokolenje da ostavi ono što ima iza sebe, pa će se onda naći neki značajniji ili bolji od nas koji će imati takve pretenzije da i o razvoju čitaonica i čitališta kod Slovaka, pre svega, ovo ne ističem slučajno, čućemo verovatno zašto kažem kod Slovaka, jer su oni uglavnom činili članove čitalničkog i čitalaškog društva u Kisaču. U početku kod osnivanja bio ipak jedan Srbin, a dakle sve su ostalo bili Slovaci. Konačno znamo da je i Kisač to lepo pitomo novosrpsko i vojvođansko mesto. E sad dozvolite mi da kažem reč dve o autoru, nastavljajući ove misli kako je došlo do ove knjige. Naime, biblioteka u Kisaču pre svega, a onda i Gradska biblioteka, i neskromno je reći, ja lično imam čast i zadovoljstvo da sam prijatelj sa
predsjednikom Matice Slovačke u Srbiji, mesnog odbora u Kisaču, sa gospodinom Rastislavom Surovim. I bez obzira što smo muškarci, reći ću samo da naše prijateljstvo traje otprilike par decenija, znate. I onda smo se mi dogovorili u okviru obeležavanja stogodišnjice čitalačkog društva u Kisaču da se prirede neke svečanosti. Povod je bio, kako kaže gospodin Surovi, na njega ću se pozvati, da me ne bi moja drugarica Zdenka ispravljala, ja znam i čitao sam u nekim knjigama da su Slovaci počeli na prostor današnjeg Kisača da se doseljavaju 1690. do 700. i tako dalje. Ali, molim vas, gospodin Surovi je autor plakata i pozivnice, gde smo mi samo dodavali ono što se odnosi na bibliotekarstvo, da je to sve bilo u okviru 240 godina doseljavanja Slovaka u Kisač, u okviru desetogodišnjice obnavljanja društva rada kisačkih žena i stogodišnjice kisačkog čitalačkog društva. Naravno, mi smo otišli tamo, čuli smo uzbudljivo izlaganje učitelja Surovog, koji je bio jedan od prvih knjižničara u tom obnovljenom čitalačkom društvu sa njegovom uvaženom gospođom. I tu je bila, ja ne znam da li je tu i gospođa Ljudmila i Ana Peređi. Evo Ljutka maše kao predsjednica. Ljutka, je li mama tu? Noge, znači noge su da. Neki Bog da zdravlja. Čuo sam se ja sa gospođom mamom danas i za mnogi je lično da dođe. Okay. Mi smo tu razgovarali, ja kažem gospodinu Surovom, ja, ovo je tako dobar tekst, molim vas. Pa dajte da vidimo da od toga napravimo neku knjigu i tako dalje i tako dalje. Onda je gospodin Surovi rekao, pa da, Dragane, ali vidite, nisam ja samo taj tekst, tu je u velikoj meri na tekst radio gospodin Gombar. Onda su mi tu gospođa Ana i Ljudmila Peređi, jer sam imao čast da budem prijatelj sa velikim pokojnim biskupom Peređijem, koji je nasledio biskupa Struharika. To su takođe veliki naši ljudi, veliki prijatelji srpskog naroda, veliki sinovi slovačkog naroda. Ja sam imao privilegiju da budem prijatelj sa obojicom. I onda se tu napravila jedna lepa, da se malo našalim, slovačko-srpska atmosfera, gde je pala odluka i ja sam zamolio Surovog i Peređijeve da mi daju broj telefona gospodina Gombara, koga ja tad nisam poznavao. Čuli smo se, gospodin Gombar, pravi onaj učitelj, da se našalim, predratni, neću reći u odnosu na koji rad, disciplinovan čovek, dođe na naš poziv u biblioteku i mi ga za 3 minuta zamolimo i ubedimo, iako je on vrlo skroman čovek i o njemu ću reći, ako dozvolite rečenicu, dve, prihvatio je da napiše rukopis, prihvatio je da ga štampamo, kako se to kaže, bilingvalno, dvojezično, i eto knjiga, plod tog dogovora je knjiga koja je pred vama. Ja sam zamolio moju uvaženu koleginicu Zdenku Valen Delić i nije me sramota da kažem, pošto je trenutno otišla iz biblioteke, ona bi trebala da je direktor biblioteke, a ne ja, jer je toliko pametna, lepa i vredna. I zna bibliotekarstvo, ne sumnjivo, bolje od mene i to nije sramota priznati, ali eto, uvek onaj ko vredi, svi se otimaju za njega, znate, pa su nam je oteli, ali ko zna šta će do kraja biti. Ovaj, nikad se ne zna, možda se Zdenka i vrati, ovo sad tvrdi Pazar da, da je ovim pokrajini paze i maze, jer ona čast posla može da se vrati, znate. Njen doprinos u konačnom oblikovanju ove knjige je tako snažan, tako izražen, tako profesionalan, tako česti, tako odgovoran, da smo mi kao izdavači je proglasili za priređivača. Jer ne samo što nam je bila spona sa Zavodom za kulturu vojvođanskih Slovaka, jer smo to molili oko priprema, tehnički za priprema, nego je briljantno prevela ovaj rukopis i sad javno da odam gospodinu Gombaru. Zdenka, mi dozvoljate. Rekla je na 2-3 mesta da je bilo onako starovremenim jezikom, onim iz 19. veka, kako vi i ja govorimo. Kaže Zdenka, kaže, direktore, jel smem ja to malo da diram? Rekao, slušajte, vi sve popravite, Zdenka, što treba, a ja sam garant da se gospodin Gombar neće ljutiti. I sad da to priznajem javno. Dakle, ceo taj njen doprinos nas je osmelio da je potpišemo kao priređivača i pošto je gospodin Gombar nije grdio, znači da nismo puno pogrešili. Hvala na tome, gospodin Gombar. E sad, ovom prilikom moram da se zahvalim i mojoj koleginici Blaženki Marković, ne znam da li je Blaža tu, ona je rukovodila zavičajne zbirke i ona je zloupotrebila
slovačko gostoprimstvo, jer je kod Beređijevih i malte ne i hranila se, i spavala, i ne znam šta sve ti je radila, do kraja izigravala i malu i mladu Slovakinju, jer su je Beređijevi dali onu lepu slovačku nošnju toga jula 2013. kada smo prisustvovali ovim svečanostima u Narodnom domu i Sarču. Dozvolite mi reći dve o gospodinu Gombaru, baš zato što nisam imao priliku, kao na primjer gospodina Surovog, tako dugo da poznajem, ali za ovo kratko vreme, jer smo se mi među vremenu više puta sastajali, pre svega u biblioteci, da iskažem nešto. Ponosan treba da je kisa što ima meštanina kao što je učitelj Mihajl Gombar. Ponosan treba da je slovački narod koji ima takve izdanke kao što je Mihajl Gombar. Mihajl Gombar je takva ličnost da bi ga poželeo svaki narod. Usudit ću se da kažem, pa i srpski narod. Zašto? Ne samo ovom knjigom, nego i knjigom svojom koja prethodi ovoj, jer je on i veliki pozorišni amater. Vi ste pisali o stogodišnjici pozorišnog amaterizma u Kisaču i to je još lepša i možda i značajnija knjiga od ove. A de za nas bibliotekare, ova najvrednija. Ali šta sam ja mogao da vidim iz te knjige? Znate, ti naši stari učitelji, kao što je gospođa Surov ili njen gospodin Suku, kao što je Mihajl Gombar, oni imaju vanredna znanja, oni su velike erudite, oni su pravi prosvetitelji, ali oni imaju i nešto više od nas. Od mene, na primjer, od moje koleginice Zdenke, od Malene Danijele, a to je ogromno životno i radno iskustvo. Verujte mi, dok sam čitao stranice ove knjige koja nas je danas okupila, ja sam pomislio, a to mi se desilo samo jednom kad je reč o prosvetnim radnicima, za gospodina Vuka Pešikana iz Karlovačke gimnazije. Znači, Vuko Pešikan i Gombar bi mogli i Surovi da budu profesori ili nastavnici na Novosadskom univerzitetu. Jer osim znanja, imaju i ogromno, ponavljam, životno radno iskustvo, ali su i dostojni. Pazite, dostojni su učiteljske profesije kojom se bave. To je o autoru. Šta još da kažem? Pišući ove dve knjige, na njih ću se skoncentrisati. Ono koja prethodi, to je pozorišni život u Kisaču i to je prilozi za istoriju bibliotekarstva u Kisaču. Gospodin Mihajl Gombar je otrgao zaborava tako velike ličnosti, kao što je evangelistički kapelan ili sveštenik Jura Jesenski, kao što je Jan Mičatek, kao što je njegov sin Vladimir, takođe učitelj obojica. I mnogi drugi koji su zastupljeni u ovoj knjizi, znate. Ova knjiga obiluje, vidjet će, divnim ilustracijama, slikama svih tih velikana koji su obeležili vreme. Znači, pišući knjige o velikom delu istorije Kisača, ja se usuđujem da kažem da je ovom i ovom knjigom posebno gospodin Mihajl Gombar i sam postao deo istorije Kisača. Ja mu na tome od srca čestitam. Šta još reći? Ja bih mogao da vam pričam satima. Znate zašto? Ovom knjigom gospodin Gombar je ugradio još jednu snažnu kariku u lanac prijateljstva dva bratska naroda, slovačkoga i srpskoga. Te karike su započeli, počeli ne samo od novijeg vremena, veliki svetski naučnik Pavel Jozef Šafarik, Šturm, Kolar i tako dalje. Sa ove strane srpske, tu su Miletić, Zmaj i tako dalje. Znači, veze dva naroda koje evo traju, Bogu hvala i danas, su tako snažne i neraskidive i učitelj Gombar je samo dodao još jednu, ali možda jednu od najsnažnijih karika. Sad sam uzbuđen pod uticajem ove knjige u taj lanac prijateljstva dva velika slovenska bratska naroda i na tome sam također gospodinu Gombaru zahvalan. I sad ponavljam, pošto bi me to odvelo daleko, a ljudi mi kažu koji ću skrati, uvek i treba da skratim, samo sa dve rečenice, prosto proširene, da vam preporučim zašto trebate da čitate sa pažnjom ovu knjigu, ponavljam, koja je bilingvalna, dvojezična, kojom smo hteli da podignemo pokretni spomenik tim dugogodišnjim
odnosima slovačkog i srpskog naroda u istorijskoj vertikali. Pa znate šta ćete saznati iz ove knjige? Da mi još uvek živimo, ne samo u Kisaču, nego i ovde. I zato nije čudo što se bude ova razna ženska udruženja i nevladine organizacije. Članovi čitalačkog društva u Kisaču dugo, dugo nisu mogli da budu ženskinje. Nisu mogli da budu dečaci i devojčice. I nije čudo valjda sada, Danijela, što se vi otimate, dobijete neka prava kao dame. Ili druga stvar, učitelj Gombar, manirom onih prosvetiteljskih vremena, govori, i to govori o kulturi tog velikog slovačkog, slovenskog naroda, da je u Kisaču stvar prestiža bila ko će biti član čitalačkog društva. Jer se znalo onoga dana kada je neko došao u Kisačko čitalačko društvo da uzme željenu knjigu, to je odmah znala cela ulica, kako beleži gospodin Gombar, i zato vam predlažem da čitate ovu knjigu. Sada molim gospođu Anu Tomanovu Makanovu da nam se obrati. Ana nije tu samo kao potpredsednik Skupštine Vojvodine, nego i kao predsednik Nacionalnog saveta i puno vam hvala što ste našli vremena za nas. Hvala, hvala direktore. Pošto je knjiga bilingvalna, znači možemo da pričamo i slovački i srpski, ja ću iskoristiti da pričam slovački, ali ću onda nešto na kraju reći i na srpskom kako biste i vi razumeli, a i publika koja je danas došla na ovo izuzetno veče. Teda, ja sam veoma rada, že sam gestuna, prijala sam pozvanje, a povedala, že ano, potrebne je dnes tješica na každi dobri skutok, čije je to divadelne predstavenje, čije je to nova koreografija, čije je to nova knjiga, alebo je to nova výstava, alebo je to nové vydanie nejakých časopisov, preto myslím umeleckých. Teda rýchle tempo života nás nejak odvádza na rôzne strany a veľmi často pocítime, že nemáme čas nie len si všimnúť, povšimnúť, ale aj dať si záležeť tak, aby to utkvelo nám niekde v našom vedomí. To, že áno, ťažko sa žije, ale my sami musíme na nejaký spôsob byť tak jednotní, ako čo boli jednotní Slováci, keď prichádzali na túto dolnú zem, a je to už 270 rokov, a pritom vedeli, že musia bojovať o samých seba a o svoju nejak národnostnú identitu s cienom pozdvihovať a zveľaďovať naše slovenské povedomie. A čitateľský spolok, o ktorom čítame, naozaj bolo zaujímavé čítať úryvky, zápisnice, vidieť fotografie, ktoré v knihe nájdeme. Ja som si prečítala, bolo skutočne zaujímavé, lebo sa vrátiš niekde do storočia, ktoré je dávno za nami, ale proste sa pokúšate zistiť nielen, ako tá doba žila a dýchala, čo sa tu všetko robilo, ale hneď na to máte aj protiargument, že pre Boha ozečný dnes tak faktograficky chránime všetky doklady, ktoré jedného dňa niekto bude skúmať ako pán Gombár, aby mohol niečo povedať o nás, že ako tí Slováci žili začiatkom 21. storočia. A tu som si povedala, že musíme oveľa serióznejšie pracovať na tom, čo sa volá dokumentovanie alebo archivovanie, lebo spústu vecí máme dobre urobených, roky a roky organizujeme rôzne festivály, posedenia a otázka je, či zo všetkých máme proste zápisnice, aby svedčili v písomnej tvorbe o dobe, kto bol, ako bol, prečo bol, tak ako čo sme videli z týchto materiálov. Jedného dňa ľudia budú skúmať a povedia, vidíš, tí Slováci bez ohľadu, aké bolo, aká bola doba, ako sa žilo, niečo robili, niečomu sa venovali. Práve preto je táto kniha vzácna, pretože nám otvára dvere do minulosti a na druhej strane, ako som už aj povedala, otvára nám dvere aj do budúcnosti s tým, že nám jednoducho prikazuje
Anov, šeftu čurobice, dajte si zaliženje urobiti dokon se tako, aby generácie, ktoré prídu, skúmateli, a ktorí prídu, mohli sa v tom prehrnať a mohli svedčiť o tom z iného aspektu, teda už ako historici, ako vedci, ako pátratelia toho nášho zvlášť toho duchovného a kultúrneho života bohatého. Je to zaujímavé, že jednoducho máme tú potrebu, keď si pozrieme, tak naše slovenské dediny viac menej už majú všetky svoju monografiu, ktoré je zachytené, to najdôležitejšie. Písač má dve pána Bombárove knihy, teda divadelníctvo, teraz číta si spolu knižnica. Prednedávnom sme mali monografiu peknú o Kisáči, veľkú, veľkorysú, kde sa môže skutočne zo všetkých aspektov a sfér života prečítať a vidieť, čo sa deje. Tiež máme prednedávnu kniha pána Mardackého, fotografii Môj Kisáč. Teda niečo aj zostáva v tej naozaj krásnej písomnej forme. Tu je múdrosť, hovoria múdri ľudia, že kniha schováva sebe múdrosť, ale aj náš jazyk, našu kultúru a súčasne je aj budúcnosť. Z druhej strany je veľmi kniha aktuálna, takto sa rozprávame a rozmýšľame. Možno by tie čitateľské spolky bolo potrebné znovu oživiť tak, ako niekedy, lebo svedkami sme toho, že sa dnes knihy veľmi málo čítajú. Nemáme čas ani vy starší a zvlášť títo mladší, ktorí už čítajú iba recenzie kníh na internete alebo neviem kde. Teda nie je viac kniha najlepším priateľom, ako čo sme tu písali my, ešte naša generácia v škole, proste písomné práce, domáce úlohy a tak sme vlastne aj vyrastali s tou knihou. Kde sú iné časy, ale si myslím, že kniha nielenže rozvíja teda slovník, jazykovú zásobu, proste proces, spôsob vyjadrovania, je to vlastne aj naša kultúrna identita, nech nepoviem, jazyková identita. V tých knihách sme vlastne my, to je náš život. Život tých, ktorí už nie sú s nami a život tých, ktorí prídu. Ja by som sa chcela poďakovať zvlášť Mestskej knižnici v Novom Sade, lebo je táto kniha svedectvom aj toho, o čom najčastejšie hovoríme, že áno, multikulturálna Vojvodina, áno, interkulturalizmus, všetci hlasujeme a sme za to, lebo by sme tak chceli žiť, ale knihy vydávame iba po slovensky a čítame iba my. Veľmi málo prekladov sa kníh robí, a preto je táto kniha zvláštna, je raritou, že je v dvoch rečiach a môžu sa načínať, prečítať si ju aj väčšinový národ. To je vlastne tá interkulturálnosť, o ktorej my najčastejšie len hovoríme. Tak by mali byť aj divadelné predstavenia, tak by mali byť programy v našich verejných servisoch. Jednoducho musíme sa poznať a poznať sa môžeme len tak, keď môžeme prečítať, sledovať, keď sa rozumieme. Teda ja by som sa poďakovala ešte raz autorovi, lebo si našiel čas a to je nieľahko zoskupiť, zozbierať materiál, urobiť selekciu a dať sa na to, čo znamená vydať knihu. Znamená vzácna pre Kisáč, vzácna pre Slovákov, vzácna pre Nový Sad a pre celú Vojvodinu. A chcela by som sa poďakovať ešte raz riaditeľovi a samozrejme všetkým vám, že ste prišli spoločne osláviť taký malý kultúrny sviatok, ktorý dnes večer venujeme knihe. Direktore, samo to by ste rozumeli. Znači, ovo je kniha, koju će sa radošću čitati ne samo Slováci, već i pripadnici većinskog naroda. Knjiga je primer za to šta je multikulturalizam i šta je interkulturalizam. O tome može da se priča i najčešće se priča, ali ovo je sprovedena lepa sintagma u delu. Mi izdajemo knjige Slovaci, svake godine 20-30 novih knjiga izađe, ali se knjige ne prevodi.
da se knjige prevode svih manjina na jezike i međusobno i naravno na većinski narod, mnogo više bi knjiga bila dostupna čitaocima s jedne strane i druge strane, to bi bilo to što jeste bogatstvo na delu, a ne samo u pričama. Znači, ja vam se zahvaljujem što je, eto, nije obaveza gradske biblioteke bila nikad da izda jednu knjigu dvojezično. Znači, ja vam se zahvaljujem, stvarno je doprinos razvoju i knjiga i biblioteka samih i jednostavno, to sam htjela da kažem i druga stvar, možda je vrijeme da ponovo pokrenemo ove čitalačke klubove, jer tu ne samo da saznajemo, širimo naše vidike, otvaramo horizonte, mogućnosti, pružaju nam šanse te knjige za nas same i za nas male zajednice i za narode u ostalom, riznice nekog bogatstva i vjerovatno je to mudrost i ključ za budućnost koja nas čeka, a ne znamo kako će biti. Tako da hvala svima, autoru, vama direktoru, recenzentima, piscima i svima vama koji ste došli i naravno da se knjige čita i da ima čita. Zahvaljujem od srca gospođi Ani Romanovoj Markanovoj na ovako divnim i uzvišenim rečima. Inače, pravo da vam kažem, ne znam kako vi, ali ja sam skoro sve razumeo. Da, u svakom slučaju hvala što ovo i sad Zdenka, molim vas da bi gospođa Ana saznala delimično radu biblioteke i Viće Hronjeca i Mira Demaka donesite knjige. Mi smo prevodili te knjige, molim vas, i mi smo ih objavili. Da. Sada ljubazno molim našu lepu curicu Danijelu Đukić. E, samo da vidim, sine, šta je napisao gospodin Bombar. Svršena učenica srednje medicinske škole, sada je na studijama vaspitno-obrazovne struke. Molimo Danijelu da nam pročita esej, sudit ću se da kažem, esej učitelja Bombara povodom njegove knjige. Izvolite. Svojevremeno su čitalačka društva bila poprilično retkost u metropolama civilizovanog sveta. Kasnije pak su postala kulturna stvarnost i tekovina književnog i društvenog razvitka. Na njihovim sjednicama su se predstavljali književnici sa svojim literarnim delom. U tim nastupima i diskusijama je bilo hvaljenja pa i osporavanja vrednosti predstavljenog književnog dela. Sem toga bilo je i drugih čuvenih polemika kritičara. Jednom rečju, čitalačka društva su bila kovačnica literarnog usavršavanja i napretka u tokovima razvoja književnosti. Nekako u letnjim mjesecima, godine 1862. sveštenik Jura Jesenski zanosio se idejom da se u Kisaču osnuje čitalačko društvo. I pokušao je, ali u jeku velikih poljskih radova, kakvi su Žetva ili pak Vršidba, nije imao uspeha. Nije bio obeshrabren. Ponovio je taj pokušaj u mirnim zimskim mesecima. Uspeo je. Izvesno vreme svake nedelje posle završenog bogosluženja u crkvi okupljao je sveštenik vernika u školsku zgradu. Tu se onda malo razgovaralo, a zatim i nešto pročitalo. Sa time se nastavljalo jedno određeno vreme. Koliko dugo, ne zna se. Nisu o tome ostale zabeleške. Verovatno je to trajalo u zimskom razdoblju godina 1862. i 3. A kada je počela nova sezona poljskih radova, rad čitalačkog društva je verovatno zamro. Sveštenik Jure Jesenski i učitelj Jan Mičatek su predvodili delatnost čitalačkog društva. U Kisaču je bilo dugo živo sećanje kako je učitelj Jan Mičatek iz svoje lične biblioteke pozajmljivao knjige zainteresovanim meštanima. A jedini verodostojni dokaz o postojanju kisačkog čitalačkog društva je bila potpuna zabeleška pripremljenog novinskog priloga u sveštenikovoj beležnici. Utvrđeno je da je taj prilog objavljen u Budimpešti, u slovačkim novinama zvanim Fešbuđinske vedomosti, i to u godini 1862. a u broju 5. I sveštenik Jesenski i učitelj Mičatek su bili pouzdani provereni narodni pregaoci. Vodili su borbu za sačuvanje slovačkog jezika, njegove književnosti i istorijskog nasljeđa. S
Zbog takvog rada je učitelj Mičar tek prevremeno penzionisan. Bila je to kazna, ali i primer za druge istog ubeđenja. U sprovođenju te kazne, ne odluke, Jan Mičatek preporuči nadležnim organima da se na njegovo upražnjeno učiteljsko mesto imenuje njegov sin Vladimir, sada student. Predlog je prihvaćen i tako Vladimir Mičatek postaje novi učitelj u godini 1891. U svojstvu učitelja Vladimir Mičatek je ostao veran porodičnoj tradiciji i kada je bilo u pitanju društveno buditeljski rad među seljanima ili pak po pitanju književnosti. Zanosio se idejom obnove delatnosti čitalačkog društva, čiji je osnivač svojevremeno bio njegov otac Jan. Nekako godine 1896. za svoju ideju je pridobio još dvojicu kolega učitelja, i to Gustava Rigana i Karla Lichnera. Vlasti su njihov podnešeni zahtev odbile. Promućuran Vladimir je već saznao ko je stajao iza takvog stava nadležnih vlasti. Ipak od ideje obnavljanja čitalačkog društva nije odustajao, ali u narednom pokušaju je pošao drugim putem. Sa osvojenom idejom obnavljanja je ušao u selo. Za svoju ideju je pridobio viđene Kisačane, bilo da su bili zanatlije ili pak seljaci. Kada je stvar sazrela, Vladimir opet podnosi molbu vlastima, ali sada ne za obnavljanje, već za osnivanje čitalačkog društva. U tome vremenu za vlasti je bilo osnivanje, a za Vladimira je to bilo ipak obnavljanje. Molba za osnivanje čitalačkog društva je bila odobrena i u julu mesecu godine 1913. se pristupilo realizaciji. Među potpisnicima, u podnešenom zahtevu vlastima nije bilo Vladimirov potpisa. Nije čak ni prisustvo u osnivačkoj sednici. I pored toga Lichner je rukovodio celim procesom osnivanja. Sem toga je u fond buduće biblioteke poklonio celu porodičnu biblioteku. Zapravo te knjige su predstavljale onaj nezaobilazan broj raznih knjiga buduće seoske biblioteke. Međutim, ceo osnivački proces budno i uspešno je vodio Vladimirov kolega učitelj Petar Šimković. Tek godine 1914. Vladimir Mičatek postaje član čitalačkog društva, a nezadugo iza toga i sekretar društva. U danima posle svršetka Prvog svetskog rata, Vladimir pokreće inicijativu da se rad čitalačkog društva obnovi. U državi Južnih Slovena, Vladimir i dalje rukovodi radom društva. Za vreme rata Vladimir je tamovao u tadašnjim zatvorima. Sud ga je proglasio za taoca. Hladne zatvorske prostorije, loša ishrana prouzrokovale su tada neizlečivu bolest, tuberkulozu. Bolest je postajala sve ozbiljnija i Vladimir godine 1922. umire. Ipak Mičatekovski san i naum oformiti mesnu biblioteku je uspešno ostvario. Sa zanatlijama i steljacima stvorio je narodnu laičku kulturnu tvorevinu i bez blagoslova mesnih kompromitovanih veličina. Uprkos brojnih poteškoća, Vladimir je vešto uhodavao rad čitalačkog društva i brojčano povećavao knjižni fond biblioteke i primerke razne štampe za čitaonicu. Čitalačko društvo, brojna njegova predavanja u njemu nisu u potpunosti ispunila njegovo raspoloživo vreme. Vladimir se intenzivno bavio literarnim prevodilaštvom iz južnoslovenskih literatura. Prema mišljenju profesora dr. Jozefa Valimore, celokupno njegovo prevodilaštvo broji nekoliko stotina raznih prevoda. U svome vremenu u tome nije imao uspešno takmaca. U srpske književnosti je prevodio Svetozara Ćorovića, Janka Veselinovića, Simu Matavulju, Branislava Nušića, Đuru Jakšića, Stevana Sremca, Lazu Lazarevića i druge. Zvanično slovačko književno prevodilaštvo afirmativno se odnosi prema njegovom prevodilaštvu. Čak smatra da je on baš taj koji je u tome vremenu najviše doprinao brojnim kontaktima slovačke književnosti sa bratskom srpskom. Životni put Vladimira Mičateka tek je bio prevalio 50. godinu života i on je izdahnuo. Svi Mičatekovi su u pamćenju pisačke sredine ostavili značajan trag. Ipak Vladimir, sem ličnog rada, stvorio je agilno složno jezgro seljana, koje je i posle njegove smrti nastavilo njegovim tragovima, kao i njime zacrtanim ciljevima.
Kruna tog upornog nastojanja meštana je bilo ostvarenje Vladimirovog predloga izgradnje Narodnog doma u Kisaču godine 1934. Danijeli, a sada molim moju koleginicu Zdenku Valen-Beli sve ono što sam ja zaboravio, propustio, da ona to popravi i kaže svoju besednu o knjizi koju je ostalo mi prizivala. Izvolite. Tako da, dobroveče i od mene, poštovani prisutni. Ja sam svoje izlaganje planirala sasvim drugačije da počnem, međutim, pobedena ovim fantastičnim tekstom što smo sada čuli, ja imam utisak da ova knjiga nije završena, odnosno da učitelj Gombar nije rekao sve što ima da kaže i da ga molim, evo ovako javno, da on nastavi sa ovim što radi i dalje da piše, tako da očigledno ovaj nas posebno. S obzirom da ja pitanje istorije Novog Sada i uopšte pitanje kulturne istorije mog naroda, slovačkih, vojvođanskih Slovaka, doživljava veoma emotivno, veoma lično, eto, dozvolit ćete mi na trenutak da budem i emotivna i lična i da kažem da se večeras u ovoj prostoriji skupilo sve ono meni najdraže. S jedne strane je to praznik pisane reči mog naroda, kažem, vojvođanskih Slovaka, a s druge strane se sve to odigrava u mojoj kući. Jer bez obzira što evo već drugu godinu ne radim u gradskoj biblioteci, što ne dolazim fizički svaki dan na svoje radno mesto, ja suštinski iz nje nikad nisam ni odlazila, tako što svedoči moja intenzivna i komunikacija sa kolegama, sa mojim direktorom, ali i saradnja koja ja verujem da se ne završava na ovoj tački. Znate, jako je malo ustanova kulture koje neguju integrativni, multikulturni model kulture. A šta je to u stvari taj integrativni, multikulturni model? To je ono suprotno od segregativnog, jel? Malo rogobatno zvuči, ali ja ću se potruditi da budem i slikovita. Znate, segregativni, multikulturni model je onaj koji se neguje u Srbiji i u većini evropskih zemalja, zapravo je propisan zakonima i uopšte postojećim sistemom kulture. To znači da imate s jedne strane ustanove kulture većinskog naroda, takozvane državne, mislim uslovno rečeno državne, s obzirom da su i ove druge državne, koje s punim pravom, sa puno truda i s velikim pregalaštvom neguju kulturu većinskog naroda i pomalo zanemarujući činjenicu da u Srbiji 1/3 stanovništva su zapravo pripadnici nacionalnih manjina. To je kao da čistite 2/3 kuće i ono 1/3 kuće kao ostavljate tu uslovno rečeno postavljeno. A s druge strane imate jako veliki broj ustanova kulture manjinskih. Sve manjinske zajednice imaju svoje ustanove kulture koje otprilike pričaju sami sebi o sebi. Tako da se to svodi na neka mala ostrva, odnosno sad imamo jedan arhipelag malih ostrava između kojih u najbolju ruku postoje trajekti, ali ne i neki istinski mostovi. Onaj drugi što sam spomenula, integrativni model multikulturalnog društva je ovaj model koji neguje gradska biblioteka, a on je po meni, po mom ličnom uverenju, ujedno i najispravniji model zato što omogućuje one prave kohezivne odnose između naroda, odnosno narodnosti koji tu žive i omogućuje da se svi zapravo osjećamo kao integralni deo jednog društva. Ova knjiga nije jedini primjer tog rada i ja mogu da kažem da to sigurna sam da ovako vođenje ove ustanove zapravo potiče od njene glave, odnosno od direktora Dragana Kojića. Gradska biblioteka u Novom Sadu ne samo da se svakodnevno i to veoma brižno stara o radu ogranka u Kisaču, i o programima, o aktivnostima, ne samo na slovačkom jeziku, ali također i ograncima u Budisavi, na Telepu gde se neguje mađarska knjiga i mađarski čitaoci, o ogranku u Šangaju gde se neguje romska knjiga i romski čitaoci i tako dalje, nego Gradska biblioteka također ima veoma značajnu ediciju, tu želim da se nadovežem na ovo malo pre spomenuto, to je edicija prevoda. U toj edici, a po zamisli glavnog i odgovornog urednika, odnosno Dragana Kojića, se prevode najznačajnija književna ostvarenja pripadnika nacionalnih manjina. Pa tako od Slovaka do sada imamo prevedenu zbirku priča Miroslava Demaka, a pre toga je bila zbirka pripovedaka Vičazoslava Hronca.
A sad ja ću iskoristiti malo ovako da u javnosti predložim direktoru da nastavimo sa tom saradnjom u smislu da mi se čini da bi u toj ediciji trebao da se nađe i neki pesnik. U Novom Sadu, u ulici Vojvođanskoj broj 20, živi Jan Labat, naš najstariji slovački vojvođanski pesnik, nikad prevođen na srpski jezik. Njegovo delo, veličina i značaj njegove pesničke reči, mislim da je za Slovake neosporna. Ali, nažalost, upravo zbog te jezičke barijere, u svom gradu, gradu gde živi, znači on je naš sugrađanin, je maltene nepoznat. Eto, to je jedan moj mali predlog, kako ćemo, ja sebi stalno tražim. Zbog čega je takođe značajna ova knjiga? Naravno, značajna je zbog toga što je to kulturna istorija u pitanju. Jako je važno da svako od nas bude svestan da ne počinje svet od nas. Da uvek ono novo se naslanja, da nema novog koje se ne naslanje na ono staro i da je uvek ono staro samo na pola koraka od odnosno obrnuto, ono novo samo na pola koraka od onog starog, a takođe ono što će doći iza nas će biti samo pola koraka dalje i morat će da radi na onome što smo mi do sada uradili. Taj multikulturni integralni sistem opisaču ne treba objašnjavati. Oni ljudi sa time žive, tako reći od njihovog dolaska. U Kisaču je praktično istovremeno građen Srpski pravoslavni hram i Slovačka evangelistička crkva. 1773. godine je sagrađen Srpski pravoslavni hram, samo 22 godine kasnije Slovačka evangelistička crkva. Dan danas u osnovnoj školi se predaje, kao nastavni jezik se koristi i jedan i drugi jezik. Znači, oni tu integrativnost već danas svakodnevno žive. A čitalačko društvo u Kisaču je osnovano, kako smo više puta danas čuli, 1862. godine. I prve je 1861. je bio skup jedan leta, ali onda, pošto su bili poljski radovi, onda je tek, da, tek 15. novembra 1862. Izvinjam se. Odlično. Ta, znači, o tome postoji pisani trag. Mi smo do tog pisanog traga došli iz jedne sveščice ličnih zabeleški evangelističkog sveštenika Juraja Jesenskog koji je delovao u Kisaču. On je u tu sveščicu prepisao svoj tekst, objavljen u Pećkudinskim vedomostima. U tom tekstu je veoma detaljno opisano, znači, sam taj skup i sam taj događaj. Zbog značaja tog teksta, mi smo ga u potpunosti kao prilog dodali u ovu knjigu, tako da ja mislim da je dovoljno i čitko i da se može pročitati. Ono što je sledeći jako važan izvor dokumenata koje je koristio autor jeste četiri sveske zapisnika koje su dokumentovane, znači rad čitalačkog društva, obnovljeni rad čitalačkog društva od 1913. do 1941. godine. U tim sveskama, u tim zapisnicima, znači, postoji sve zapisano od toga kako su se sastajali, kako, na čemu se zasnivao njihov rad, kako je izgledala članarina, ko su bili članovi, koje publikacije serijske su redovno nabavljali, kako su imali knjižni fond. To su, znači, dragoceni zapisnici, a također je tu Gradska biblioteka dala još jedan značajan doprinos, a to je da je te četiri zapisnike, kao i spomenutu sveščicu ličnih zabeleški Juraja Jesenskog digitalizovala, i tako da se ona za buduće generacije i u ovoj digitalnoj formi kao muzejski primjerak u zavičajnoj zbirci čuva i u buduće. Za kulturnu istoriju ova knjiga predstavlja jedan jako kratak vremenski period, jedan mali kamičak. Kada je reč o biblioteci u Kisaču, važno je spomenuti da to nije celokupan istorijat te biblioteke. Naravno, nije obuhvaćen period posle Drugog svetskog rata, koji je takođe dokumentovan. Možda jednog dana budemo imali kompletnu istoriju te biblioteke, ali ja mislim da je u ovoj knjizi zabeležen najbitniji trenutak, a to je zapravo postavljanje temelja rada te biblioteke. I ono što hoću na kraju, ako mi dozvolite da takođe budem lična kako sam i započela, hoću da se zahvalim mojoj dobroj prijateljici Ljudmili Beredjoj Stupojevskoj, koja je takođe dala svoj doprinos
na završnom oblikovanju slovačkog dela teksta. Želim da se zahvalim takođe i Mihalu Madackom koji je deo fotografija uredio, takođe dao svoj doprinos. Naravno, zahvaljujem se autoru što je odvojio svoje vreme i što je svoje dragoceno znanje na ovaj način omogućio da bude dostupan i sačuvan i za buduće generacije, ali ga molim da nastavi sa svojim radom. Zahvaljujem se Ani Tomarovoj. A pre svega zahvaljujem se direktoru koji je, ja bih rekla, i otac i majka ove edicije, kao i svih izdanja Gradske biblioteke. Zahvaljujemo koleginici Zdenki, iako mi je sad neprijatno. Znate šta, lako je direktoru kad ima dobre saradnike. Doduše, postoje neki saradnici koje sam ja baš birao, nisam morao da slušam vlasti, jedna od takvih je i Zdenka Valetova iz Selenče. Braco je se dobro rekao. Tu je gospodin Braca Sutnog Zdenki, koga takođe toplo pozdravljam. Evo, došao je takođe veliki svečani trenutak da zamolimo autora ove knjige, Mihala Gombara, da nam se obrati. Izvolite, gospodine Gombara. Ali bi po redosledu bilo najbolje da Miško Đuroka pročita tekst koji je posvećen Vladimiru Mičarteku, čiju knjigu Baki Sačani poklanjaju kao dar, kao da bude jedan motiv da se još duže, još bolje, još čišće sarađuje nego što je to do sada bilo. Pa bih u to ime molio Miška Đuroku da dođe i da nam pročita tekst. U ime čitalaca, ali i ostalih stanovnika Pisača, izražavam zahvalnost Gradskoj biblioteci Novog Sada, posebno njenom rukovodstvu, na pažnji koju su poklonili jubileju 100. godišnjice osnivanja biblioteke u Pisaču. Gradska biblioteka ne samo da je sa dužnom pažnjom pratila tok same proslave, već je u njoj direktno učestvovala i to sa prigodnom, reklo bi se, sa reprezentativnom izložbom knjiga, slika i dokumenata i tako doprinela uspešnom toku proslave, ali i šireg odjeka u pisačkoj javnosti. Kruna tog njenog slavljeničkog doprinosa i nastojanja jeste objavljivanje knjižne publikacije koja trajno obeležava i osvetljava njeno osnivanje, zatim dugotrajanje, ali i poteškoće i uspehe u njenom 100-godišnjem trajanju, čijoj eto promociji, predstavljanju ovde sada prisustvujemo. Kao znak zahvalnosti, pa i zaslužene pažnje, Pisačani su pripremili Gradskoj biblioteci skroman poklon. Radi se o portretu Vladimira Mičarteka, osnivača i utemeljivača čitalačkog društva, kao opredeljenog skupa građana i biblioteke, institucije u rađanju. Zatim tu je i dvojezični sažetak iz njegovog životnog dela, a koji korespondira sa ovom promocijom. Obnovio je rad čitalačkog društva iz 1862. godine, osnovao je mesnu biblioteku, poklanjajući joj knjige iz porodične biblioteke, istaknut je prevodilac dela srpske književnosti. Molim direktora Gradske biblioteke, gospodina Dragana Kojića, da preuzme prigodan poklon. Iz vremena osnivanja biblioteke u Pisaču nismo pronašli pogodniju ličnost od Vladimira Mičarteka, učitelja vojske Pisača. Od prve inicijative pa do strpljivog uhodavanja njenog rada bio je sasvim posvećen. Čitalačko društvo kao živi štit seoske bibliotekarske delatnosti, zatim i stalni izvor seoskih čitalaca, zaštitni njegov fizičkog opstanka, bili su njegova stalna briga i preokupacija. U ime Pisačana, vam sa zadovoljstvom, sa zahvaljnošću, predajem ovaj portret. Neka on dalje bude sve dok naše plodne saradnje, pa i podsticaj budnog praćenja savremenih zahteva rada u biblioteci, kao i stalnoj brizi o snabdevanosti
klasičnom i savremenom literaturom u njenim radovima. Molim vas da preuzmete. Ja se zahvaljujem i pošto sam proglasio gospodina Gombara i mene za tradicionaliste u odnosu na gospođu Anu i gospođu Zdenku, ja ću pokušati da nas vratim u 19. vek, u vreme slavnog svetskog naučnika Pavela Jozefa Šafarika, kada je on pisao Janu Kolaru sledeće. Ja ću kao direktor gimnazije i kao osnivač, molim vas, kao osnivač prve školske biblioteke u Novom Sadu, on je 1822. u tada velikoj srpskoj pravoslavnoj potonjoj gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj osnovao biblioteku. On je ovako pisao Janu Kolaru. Ja ću ovde u Novom Sadu lako moći da popišem svaku srpsku knjigu, jer je Novi Sad gnezdo srpstva i da nema ni jedne porodice građanske, u to vreme ili građanske, koja nema svoju biblioteku. Vraćajući se u ta vremena, ja ću reći, verujem ono što se u to vreme, što su Srbi u Srpskoj pravoslavnoj gimnaziji govorili velikom Pavelu Jozefu Šafariku, ja to pretpostavljam, nigde nisam našao, živelo slovačko-srpsko prijateljstvo. Izvolite, mi smo vas sad prekinuli. Hvala vam lepo. Znate, lično ja osjećam jednu veliku obavezu da se zahvalim gospodinu direktoru, jer je omogućio da se ostvari jedan moj veliki plan, a to da se odštampa i druga knjiga kojom sam ja u svom životnom veku ispratio dve stogodišnjice u Kisaču. Prva stogodišnjica je bila stogodišnjice amaterskog pozorišta i ona počinje od 1905. pa do današnjih dana. O tome sam napravio knjigu i tako isto mi je zapalo za dužnost da iduće jubilej koji je dolazio, a to je bilo ovo čitalačko društvo, onda sam ja uzeo te stare zapisnike i lepo seo stranicu po stranicu, prevrtao i, što sam radim, otkrio pravo bogatstvo koje se skriva u tim čovjekima i ja sam onda to konačno nekako sastavio i napravio od toga celinu. I u razgovorima koji smo imali sa Rastislavom, kada sam mu davao taj rukopis, ja sam mu predložio da bi bilo dobro da se to objavi. Međutim, znate kakva je sva vremena, nema para, nestašica je. Došla je 13. godina, a od toga nije bilo ništa. Nije štampano, ali zahvaljujući gospodinu direktoru, ostvario se taj moj san i ja sam veobično srećan i ponosan što mi je ipak pošlo za rukom da ta dva stoleća ispratim knjigam i zabeležim ono što se kažete osnovne podatke o delatnosti, o životu, o pregalaštvu. Hteo bih da vam kažem jednu neobičnu stvar. Kada je osnovan čitalaštvo, društvo i biblioteka u Kisaču, u tom vremenu nije bilo dotacija, nije bilo para. I onda se razmišljalo kako do para doći. I učitelj, tadašnji veliki, posebno učitelj Jan Potrački, koji je bio pravi genije, koji nije bio samo učitelj, nego je bio i kompozitor, prve ove od naše slovačke do ove operete su njegovo delo, zajedno sa pokojnim ovim
sveštenikom Vladimirom Urbanom, Vladimirovim je li, i on predloži i neki Miša Kolar, koji je radio u Mlini, da oni svake godine uvežbaju pozorišni komad i da taj novac koji se dobije, da se ne troši na ništa drugo, samo za nabavku knjiga. Da. I tako su oni počeli jedan rad i mogu vam reći, 25 godina je taj rad neprestalno non-stop tekao i tih 25 godina kisački pozorišni amateri su izneli na svojim leđima ceo teret kulturnog života i rada ove kisača. To je neverovatan podatak. Ja ne znam da li u matičnoj zemlji ima nešto tako da zabeleženo, da se tako desilo. I tako je to bilo. I dođe tu do jedne neobične saradnje u kojoj su amateri bili zahvalni što su imali obezbeđen i scenu i sve ostalo i mesto gde se igralo, davala pozorišna predstava, a sama čitalačko društvo imalo je izvor pouzdani za zakup novih knjiga. Druga interesantnost je bila, recimo, učitelj Šiković. On je bio i predvodio on u osnivačku skupštinu, ali je bio pasionirani knjižničar. On je bio taj koji svaki dan kad je bilo tačno kao omega časovnik dolazio kod tih rafova sa knjigama i onda to izdavao. I kad je to radio, i zapisnici govore da se za nabavku knjiga izdvajalo oko 1000 dinara za vreme stare Jugoslavije. Onda je to mene kopkalo. Pa koliko je to para? I nađe mi je jednog mog komšiju, Veša Prigisa Pišta, ode mi je kod njega i kaže mu, Pišta, molim te lepo, reci mi, kakav je to bio odnos para, šta se to moglo kupiti za tih 1000 dinara? I on mi kaže, to ti je, kaže, onaj starojugoslovenski dinar je približno bio kao 1 € danas. Pa kako to znaš? Kaže, prema tome kako smo kupovali knjiga, ovaj zemlje. Ako smo platili 2000 dinara, sad je to zemljište 2000 evra. Tako da smo mi konstatovali da ipak kad se uzme, nije to bilo na odmet tih amaterskih 1000 dinara, jer danas imati 1000 ovih eura nije mačitaše. To treba imati, jel' ikada? Sve su to zaradili poštenim radom i učitelji i obični ljudi. I svaki onaj ko pogleda u to knjigu može otkriti vrlo interesantne, lepe momente. A recimo, što je mene mnogo začudilo, u vremenu okupacije došla je ova mađarska vojska i u starim obaveštajnim delima su oni ranije pročitali kakva je to bila sredina kisačka. I kad su došli, najprije su pokupili ove što su osnivali legionare koji su osnivali Čekoslovačku republiku. I ovo sve su to oni proterali napolje i doneli odluku da se cela biblioteka spali. I tada u toj biblioteci beše domar Čika Miša Kocka, koji je imao berbernicu kod železničke stanice i svi koji su išli u grad na posao, najpre su otišli kod Čika Miše, ne zato što su se morali brijati,
toliko da pogledaju sportsku štampu i da čuju čika Mišu. Jer Miša je uvek govorio, ja sam najsrećniji čovek, ako obrijem milion ljudi, imaću 10 miliona dinara, jer zaradi. I taj isti Miša bio je domar u tom narodnom domu i njemu narede da upali sve te knjige. To je bila lamača izbačena napolje u popovsku avliju i na bogosluženju su reći to šu, reklo ti bi mogao ići, uzmeš džak, ti uzmeš džak. I tako je taj Drica čika Miša sačuvao jednu biblioteku. I to je bio glavni motiv kojima je mene rukovodio da ovde u ovoj knjizi se nađe baš portret onog smelog, odvažnog čika Miša. Da. Recimo, učitelj Šimković se zaustavio i počeo razmišljati kako da on svemu ni 1000 dinara dobije malo više knjiga. A pošto su knjige slovačke, dovožene iz slovačke, paritet krune u to vreme bio je jači nego dinara. Tako da su imali i malo para, a još i paritet, pa kad dođe carina, pa šta ja znam, smrklo se na gotovo ništa. I onda moj učitelj dođe na spasonosnu ideju. Neće on uvoziti u Kisač knjige gotove, nego će uvoziti samo štamparske arkove. A u Bačkom Petrovcu ima dva knjigovesca, Somora i Lavra. I angažuje te ljude i ti mu za jeftinije pare povežu sve to. I tako čika Petar Šimković je pridoneo da ipak sa tih malo para u te ormane u kojima se nalaze knjige, uđe ipak više knjiga nego što se to moglo računati. Toliko da vas ne zadržavam. Vrlo pikantnih, interesantnih veća. Naprimer, jedan Kisračanin je učestvovao u pozorišnoj predstavi. I dok je on u pozorišnoj predstavi učestvovao, uđe neki Kisračanin i ukrade mu cipele. I ostade čovek bez novih cipela. I kaže, šta ću ja raditi? I idućih dana zaseda sednica ovog čitalačkog društva i donesu odluku da se tom glumcu obešteti i da mu se daju pare da kupi ovaj citat. Evo, zahvaljujemo gospodinu Mihalu Gombaru na ovim pikanterijama koje verujem da su kod vas izazvale veliko interesovanje da ovu knjigu pročitate. U čast ove lepe svečanosti, u čast ovog svečanog trenutka, Gradska biblioteka za sve vas koji ste ovde večeras će pokloniti po primere knjige, a molimo ovaj gospodina Gombara da je potpiše. Ali pre toga mi dozvolite, jer je ovo posebna svečanost i poseban dan u Gradskoj biblioteci. Sa nama su, dakle, prijatelji koji su takođe doprineli rađanju ove knjige. Da li neko iz publike želi da nas se obrati? Tu je gospodin Surovi. Izvolite. Važena pani predsednička, poštovani gospodine predsednici. Ja ću vam pročitati jedan moto, kratak. Izgovorena reč spaja samo prisutne ljude. Napisana reč spaja ljude bliske i udaljene. Spaja prošlost, sadašnjost i budućnost u jednu celinu. O ovome bi se moglo puno pričati i obrazlagati. Kao istoričar moram samo kratko da vam kažem. Škola u Kisaču ove godine proslavlja 230 godina od početka svog rada.
Ove godine na osnovu odluke Vlade Slovačke Republike 2015. godina je proglašena za godinu Ljudevita Štura, jer je on rođen tačno pre 215 godina. I mi smo u obavezi, ne samo Slovaci koji živimo u ovoj zemlji, nego u čitavom svijetu, da to na prigodan način i održavamo. Škola u Kisaču se zove Zakladna škola ili Osnovna škola Ljudevita Štura. I imamo neku obavezu i moralu da budemo nosioci propagiranja te 200-godišnjice rođenja Ljudevita Štura u saradnji sa muzeom Ljudevita Štura u Modri, sa Modrom Kisač ima jako dobru saradnju, jako mnogo godina. 2015. godina je značajna po puno stvarima, neko što to su okrugli jubileji. Samo ću kazati, 1826. je osnovana Matica Srpska. Na podsticaj Matice Srpske je osnovana Matica Slovačka u Slovačkoj 1863. A onda Slovaci koji su živjeli u Jugoslaviji i danas živimo u novoj državi ili Srpskoj Srbiji, 1932. oni osnivaju svoju maticu, Maticu Slovačkoj Jugoslaviji, i to su tri najznačajnije slovenske matice koje i do dan danas rade i sarađuju. Mi u Kisaču proslavljamo 25 godina od obnavljanja mjesnog odbora Matice Slovačke u Srbiji i drago mi je što možemo da prezentujemo ove knjige. A za sve ovo što smo učinili, svakako smo dužni i zahvalni našim precima. A kako je to na poljski način kazano, to će kazati moja supruga. Ali sada bih hteo da poklonim jedan vrlo skroman panel, ćemo ga zvati, koji je izad u Slovačkoj. Zove se Ljudevit Štur 1815-2015, a završava jednom vrlo lepom rečenicom. Piše na slovačkom, ja ću vam slobodno prevesti na srpski. Za sudbinu naroda odgovoran je sam narod. Razmislimo o tom. Molim gospodina Tojića da preuzme ovaj vrlo skroman panel i da to... A ja sad samo primam poklone, ništa ne uzvraćam. Hvala vam, gospodine Surovi. A kako su to naši pisci na poetski način kazali? Izvodite. Pradjedovija naši, visedljaci mekih src, a tvrdih dlani, mogutne svješćeni, ake vam končere tatranske darovali. Vo vihricijak sa nje zhibali, već v zemi čierne i korenje hlboko, hlboko zavrali. Bi generacijam budúcim lásku a pokoj darovali. Pradedovia naši by hrdí zdeviaci, rovinou napojení, prácou unavení, pokoj vás objíma so zemou zrodení. Zem, táto zem naša čierna a zasnúbená, rovina táto nekonečná, prácou a potom natopená, teplá a chlebom voňavá. Tie bohaté júlové polia s naklonenými klasmi zabudnutej dávnej minulosti sa vynárajú a svojou krásou dráždia každúčké slovo básne. Sem prišli naši pradedovia, začali dediny. Krásne boli časy minulé, srdcu blízke, tie ulice rovné a chalupy nízke. V tých chalupách naši pradedovia žili a v rodnej dedine
Vlasku Srciprini. Жди силни сворне помагали в нужди, ведь нигде не были навзаем си цуды. А из зимней вечери довед натравили, материнский язык социакси хранили. Da li još neko želi da se obrati? Evo, gospođa Ljudmila Beređeva. Ja ovo prezime Muževljevo, ako je tu, nek me ne čuje, sam zaboravio. Jel su pasi? Da. Ako je suprug tu, može mi tu se poznati. Izvolite. Učitelj Gombar je bio i jeste čest gost u našoj kući, u našoj porodici. Pogotovo dok je živjela moja baka, koja, nažalost, više nije među nama. I ja kao takav sitan moljac koji skupljam sve iz vašta, obično mu doturam takve stvari koje su mi potrebne, dođe i pita, Ljudmilka, nemaš slučajno? A ono slučajno se gotovo uvijek nađe, kao i ovaj portret Vladimira Mičateka. Ali moja sentimentalna povezanost sa učiteljem Gombarom nije samo zbog toga što mi je nekada davno predavao slovački jezik u školi, ali je i zbog toga što je on godište moga pokojnog oca. I tu bih ja htjela da zahvalim prvenstveno Bogu što nam je dao da doživimo ovaj dan, koji sam od srca žela da doživi i on, pošto znamo, oni koji znamo da je imao i zdravstvenih problema i on, i u njegovoj porodici, tako dalje i tako dalje. Tako da mi je drago što sam bila u stvari ta skrivena neka energija ili taj turbo injection, vi dobro znate o čemu ja pričam, da se nekako stvari ipak brže pokrenu i da eto, danas budemo svi ovdje ovako skupa i da proslavimo ovaj veliki događaj, promociju ove druge knjige učitelja Gombara. I neka mu ovo ne ostane samo druga knjiga, nego da bude postrek da piše i dalje. Izvolite. Ako dozvolite, ja znam da ovdje u publici postoji još jedan skriveni poklon za vas. Da, da, izvinite, samo da kažem, gospođa Tomanova, ja ću ispratiti na trenutak, ima obavezu, sve dok sam kad su je zvali telefonom, da mora da opet. Ali morat ćete da se vraća, da primite poklon. Opet se vraćam, samo da... Ja mislim da možemo da preuzmemo knjiga, da iskoristimo vreme, pošto je najavio direktor da svako od prisutnih može da podigne knjigu. Ja ću zamoliti našeg prijatelja Mikola Magarska da ga uporučim. Ja se izvinjam, ja nemam poklon, ali želim da kažem učitelj Miško i svi koji su do sada govorili sa ove strane da su bili Slovaci. Ja sam Kisačanka, ali Srpkinja. I zaista sve ono što je Miško rekao, zaista je tako i on je veliki autoritet za sve nas Kisaču i on je naš Miško. On je bio učitelj u našem Tankosićevo, to je onaj deo, srpski deo gdje su živeli, ali mislim da ceo taj deo Kisača i Tankosićeva zaista sa ljubavlju i velikim poštovanjem i govori i priča o Mišku. I on je, čini mi se, jedan od, neću reći posljednjih, ali zaista jako viđenih Kisačana i jedan od najvećih mudraca i enciklopedija naše Kisača. I ono što još moram reći i osjećam, tu su njegove divne sestre, bliznakinje, koje zaista mislim da boljih žena Kisaču malo je. Da je Miško
i među njima isto tako omiljen kao i među ostalih. Jeste. Tako da se ja Mišku zahvaljujem, kao i njegovoj porodici, što su nam ulepšavali i dane i što smo među njima i u njima imali vrlo drage i bliske prijatelje. Miško, srećno! Hvala. Zdenka, oprostite, da. Evo ga, evo, vidite, skriveni neki problem. Gospodine direktore, vama i sačima mi je jako drago da bi u vašem kursu izvrli jednu visu za to da bi sačar. Ja to ne moramo da mu Aleni uklarikovati. Ne, ona je dobila. Ona je dobila, znači ovo je za nas. Ovo je stavit će nas. E, da, hvala vam. Hvala vam. Evo ime naših čitalaca, ja se zaista zahvaljujem na ovom divnom poklonu. Meni će već Zdenka šapnuti zavičajne zbirke, gde da je stavimo. E, tako, hvala. Izvolite, da li još neko želi da nešto kaže? Ovo veče je puno emocija, predlažem da ga nastavimo u druženju. Vidite, direktor uvek sve posljednji sazna, kao ono sa muškarcima i supruzima, posljednji saznaju. Ja se odjednom ovde vidim neko silno posluženje, ja ne znam da ga je biblioteka priredila. Ko je to priredio? Kisačani. Kisačani? Evo vidite, još jedan skriveni poklon. Pre tome pozivam vas i na duhovnu gozbu, znači svi koji ste tu, a želite knjigu, besplatna je knjiga, molim vas, možete kod autora ko želi da dođe, potpiše, a pozivam vas i na ovu fizičku, biološku gozbu u vidu ića i pića koje pripremimo. Hvala vam. Ja sam dobar koji gimnazi koji gleda gleda sjevera roditi. Na nasljeđu naših predaka jer moramo imati sve da se vidimo jednog dana biti preci naša prijatelja. Miškec, ljubim ja tebe i srećim ti još jednom. Znaš šta? Ja dobenjam, Miško, dobenjam do donaciju volja, tam pisaću. Dobre, dobro. Jo, evo sad će doneti knjigu. Pa će doneti knjigu. Da, da, ali mi se ide. Da, pa nema veze, da je da. Hvala ti lijepo. Mi smo ovo za rad Mila, za brata. On te puno potrebio, nije mogao doći. Bila sam mu rekla. Pećemo uručen. Vi ćete dobiti nekoliko komada, ne može jedna sam. Da, da. Izvolite. Miško, kako sad ti priđem? Izvolite. Izvolite. Jeste viš dobili knjige? Čekamo reći. E, pa nemojte, evo ja ću vam krenuti u susret. Izvolite. Čekaj. Ali piši, nemoj meni. Ja sam više kuće, kuće, kuće i to je bilo dvojice. Pa vi ja se znamo, sam ne znamo dakle. Ujko, prvo rođičovska, potom ti. Ne znam koliko sam
bolje ovako. Ne, vi ste samo nešto da kažem. Ovo je ljubožno nešto da vreći. Pangom Barbis, ja si tim najvećim kronikarom, ktorého kisač má v súčasnosti. Opísali ste už dve storočnice, čiže dva veľké jubileje. Prvý sa vzťahoval na ochotnícke divadelníctvo a druhý teraz na storočnicu čitateľského spolku. Prečo ste sa odhodlali napísať aj túto ďalšiu knihu a či je podnetok aj pre novú? Prvú knihu som napísal z podnetu, pretože som ja sám bol som partner legendárnej Zuzany Kardelisovej, Mačiankovi Súdimu, Mačiankovi Sambovi, Pazapanovi Arpáňovi, ktorý prišiel z Francúzska a začal radiť v Kisáči. Aby sa zachovalo to, čo voľa kedy bolo medzi nami. Aj to, čo v Kisáči bolo. Aj to družie, kde sa intelektuáli, aj obyčajní títo sedliaci ako herci, aj herečky, družine schádzali, spoločne častovali. To som chcel nejako zachovať a som urobil knihu. V prvej časti tej knihy som zašiel do tých počiatkov divadelníctva. V druhej časti som napísal potom to, čo sa odohrávalo medzi dvoma svetovými vojnami 1920-1940. A najväčšia časť bola venovaná to, čo som ja účinkoval. Znamená po druhej svetovej vojne, čo bolo. A na záver som urobil ešte jednu raritu. Viac ako 60 ochotníkov, ktorí kultúru tej dežiny niesli na pleciach, sú osobice spracovaní. Fotografie, v čom nastupovali, všetko. A na tento spôsob myslím si, že som splnil ten záväzok, ktorý som, čo sa vraví mlčky, sám sebe postavil a že som ho úspešne prebiehal. Ďakujem miestnemu spoločenstvu v Kisáči, ktoré našlo peniaze a celú tú knihu dalo vytlačiť. A dnešná publikácia? Dnešná publikácia je niečo podobné, ale trošičku inakšie. Isto, ja som bol voľakedy veľký čitateľ. Sledovalo ma jedno, čo sa vraví, intimné nešťastie. Bol som chorý a musel som jeden rok pauzovať. A vtedy doniesť rozhodnutie alebo ďalej do školy, alebo doma s otcom zastať ku varštari stolárskej a robiť revizor. Našťastie podarilo sa mi to zdravotné, ten zdravotný stav dohnať do poriadku a ja som túto učiteľskú dráhu úspešne zakončil. A ešte kým som bol na tejto pauze, otec ma pozval, aby som išiel do veda s ním, pretože môj otec hrával divadlo na próbu. No až keď som išiel, nemal som čo robiť, tak som tam išiel. A keď sme tam prišli, a kolegyňa Kardelisová na stôl odmerala mňa a vraví, chýbe nám herec, vy budete herec. Ja som mlčky prijal a tak sa počalo moje divadelné herecké dobrodružstvo, ktoré som potom vykonával. A keď som robil na tejto práci, stalo sa mi to, že keď som robil tú prácu, ja som nevedel, že v zápisách čítaceho spolku je to presne navedené všetky divadelné hry, 25 boli podané, ktoré boli v rámci čítaceho spolku podané. Potom som dostal a vtedy som odhalil jedno veľké božstvo, za ktoré som ja dovtedy nevedel.
a potom stranku po stranku odhadljivalo je to, aj, čuhe taj od stvar, ktore su mnje veđali, ktore ma obazovali. Ja drašao sa iz kući zasmijal, potom sam sa i zamislio, a nakonjec sam to nje se razodnučio, že z toho urobim nejaký celok, a že to, ak bude možné, aby sa publikovalo. Spočiatko, ako som pravil, nebolo pochopenia, no to nebolo ani peniaz, aby sa to spravilo, ale ďakujúc tomu taká gradské biblioteky, čo súdruh, pán vlastne, pán riaditeľ, ako by nemal nejaký šiestý zmysel, pocítil, že v tom niečo zaujímavé nájde, ani Peťa niečo z nej mi povedal, ja ću to objaviť dole jezička. Ja som išiel domov, myslel som sa, to sú rozprávky, ktoré som ja veľa raz počul, ale nakoniec koncov pekne to zlúšalo, keby sľubovali, že z toho nebude nič. A tým, keď sme sa sredli, on robí, ja rád, rozvinil po mňa to. A ja som potom pozbieral staré zápisnice z kultúrneho svetového spolku a som dočaril ten koniec tej čítacej tej biblioteky, ktorá pracovala v rámci kultúrneho svetového spolku do ja som to potom spracoval, urobil a tak potom nastala tá kniha. Veľmi ma to vyplnilo veľkou radosťou, keď pán správca prištal, aby to tlačil, lebo som si uvedomil, že moja práca zostáva zväčšená. Nerobil som ju nadarmo. Ostali stopy. Praví sa, že keď zomrieme, nič si na tom svet neodnesieme. Ale za sebou veľa toho náhodou. Ďakujem.